Predlažem da prvo gospod naruči piće, a ja ću za to vreme da čekam. Ajde, ajmo ovako, ajmo ovako, vidi sine. Ti uopšte nisi ovde da nama nešto predlažeš. Ti si ovde da nas saslušaš, je li to jasno? Da. Ajmo sad iz početka. Izvolite. Tako, lepo, fino, kulturno. Izvolite, daćeš nam od svega mešano. Daj nam salate neke nam daj. Šta imaš kuvano? Mogu da pitam u kuhinji. Čekaj. Dežuri. Ću popijemo nešto prvo. Daj nam tri piva. Ćeš da probaš pivo sad? Ja bih Coca-Cola. Ma kakav kurac Coca-Cola, ne može Coca-Cola. Pivo i daj malo soka. Da nije hladan. A zašto da nije hladan? On je dečko, nije on devojčica. Donesi hladan sok. Hladan sok. Jel to sve? Nije sve. Što žuriš toliko? Daj mi torbu. Evo, to ćeš ti da zaradiš neku kintu danas i ćeš da nas zajebavaš. Daj, živu nervozio. Nervozio. Ajde, bravo. Stavi ovo, jebate, nemoj da me blanje.